Visoka poslovno-tehnička škola strukovnih studija iz Užica učestvuje u više projekata koji imaju za cilj razvoj ne samo znanja studenata različitih oblasti, prvenstveno i preduzetničkih znanja i veština. U tom pravcu naša škola je uključena u ovaj Erasmus projekat gde pokušamo da našim studentima smera turizam, pošto imamo smer turizam, omogućimo da steknu neka praktična iskustva, praktična znanja u inostranstvu. Zašto? Zato što smatramo da mladi ljudi koji završe našu školu imaće diplomu, imaće znanje, ali ne smeju da čekaju da im neko drugi nađe posao, da će njih neko vući za rukav da nađu posao, nego da pokušaju da se sami zaposle, a turizam pruža veliku mogućnost za zapošljavanje i samozapošljavanje.